Govorili smo o tome da je ekipa dobila fizionomiju, da se zna kako se igra. Juč si povukao potez kao u šahu, to si mi najavio da će Pat igrati drugo poluvreme i ispalo je da čim je ušao da je odmah dao gol, što je jako bitno i za njega i za ekipu. Potom Aca Stojković koji takve pozicije retko kada promašuje, tako da bilo bi nekorektno sad, trebalo bi da pomenem svakog igrača, ali je jako važno imati u ekipi fudbalere koji mogu da realizuju. O Patiju Spasiću već se govori da je jedan od najboljih igrača u srpskoj ligi i tako dalje, ali sve ukupno iz igre je to izašlo. Da, znate kako, u svakoj ekipi oni koji realizuju su najbolji, najviše se gleda o njih i najplaćeniji su. Zato da se sad malo dodem s teme, pa sam gledao sam pre neko večer Deja Savićevića i koji kaže usud Maldinije i Barezije koji su verovatno najbolji igrači koji su odbrambeni, koji su ikada igrali fudbal, je taj što niko ne pamti neko uklizavanje, neki skok ili oduzetu loptu, nego svi pamte ono gol, dribling i tako dalje i tako dalje. Onda svi ti igrači koji daju i koji realizuju su nekako u očima, nekako su u medijima, nekako su u nekim stvarima, a ja moram naglasiti da je ogroman doprinos svih igrača za ovo što spravimo. Upravo dalje to, da. Mislim da ne bude da mi imamo jedan temelj izuzetan sa dva centralna beka koji su svaki minut izneli od bukvalno od, ja mislim, početka sezone. Vlajković se potvrdio. Vlajković se potvrdio i ono što smo negde konstatovali, ali hteo sam da kažem, dva centralna beka i Filip ispred njih su negde temelje ove ekipe. Tako. I onda se sigurno iz Eka iza njih osjeća neuporedivo sigurnije i imamo po početnim pozicijama te već stabilne već igrače koji u kontinuitet imaju i u višem rangu takmičenja, mislim na Božu i na Vlajkovića, tako da na sve to je mnogo lakše i lepše da igraju ovima ispred. To je taj temelj, da. Jeste, a nesporno da ti igrači koji ste pomenuli da su oni realizatori dobri, da su igrači stvarno koji mogu da naprave razliku i prave i donose direktnim tim stvarima bodove, ali kažem, neverovatan učinak ovih od pozadi, neverovatno mnogo im daju sigurnosti, neverovatnu energiju imaju, neverovatno dobro drže slučionicu i to je ono što je jako bitno, a sad ne bi voleo stvarno da ikoga ovde istaknemo i da kažemo da je upravo za korak ispred, jer su stvarno i Pogurić i Petković i Stanković i Veličković i Ćirković i Ilić i Tomović, mislim, nekorektno je bilo, dakle, to je tim. Da, tim je ključ svega toga što sam rekao malo pre, kolektiv. Mi smo jedan dobar kolektiv i negde smo izgubili, kažem, pojedince koji su jako, jako dobri, koji bi nam puno značili, ali smo to nadomestili kroz ove stvari i stvarno ti momci, evo, 8 kola je, kogod je izašao ispod iz rotacije, igrao minut, igrao 5 minuta, igrao pola sata, ja stvarno nisam vidio grupu da svi tih pola sata, 10, 15, uopšte nije bitno, urade maksimalno, verovatno postoji neko zadovoljstvo, ali ga ne, što jeste i sportski i ljudski, kroz to da je minutaža takva kakva je, ali tu minutažu koju dobije oni stvarno naprave. I eto, opet se vraća na taj Dunav, mislim da je izuzetno bitan, jer je to utakmica koja je došla posle Temnića i bilo bi po nas, ne smijem da razmišljam kako bi bilo da je nismo dobili, jer bi se odmah vratili u Rikverc. A eto, to su dva igrača koja su direktno u toj situaciji materializovali nešto, to su Tomović i Stanković koji su bili, nisu počeli utakmicu. Tako da, bez toga nema napretka i bez toga ne možemo da idemo dalje i dobro je da je tako i eto, podržimo se.